Τιτανοσάουρουσε! Brachiosaur, moj omiljeni. Gdje su mi dinosaurusi? Kod mene su, zar ne vidiš? Mašo, opet žena kolom, sve mi uzela dinosauruse. Pa nisam ti uzela, poslužila sam se. Poslužila sam se zauvek. Vrati mi moje dinosauruse. Pa, mnogo mi se sviđaju tvoji dinosaurusi. Ops, greška. Mnogo mi se sviđaju moji dinosaurusi. A ja to skupljam godinama. Od uvek sam želela dinosauruse za novu godinu. Stvarno mi je žao. Neka ti mama i tata kupe nove. Kupi ti sebi! Rekla sam ti, žao mi je. Morat ćeš da kupiš nove. Vrati mi! Vrati mu! Ne možete mi ništa! Ne možete me uhvatiti, moji su! Joj, ovo ne može! Znam, pozvaću policiju!
dan. Policija, izvolite. Dobar dan, molim vas, imamo problem. Žena kluba nam je uzela dinosauruse iz drama. Devojčice, ovo je policija, nismo raspoloženi za šalu. Ali to je istina, stvarno se desilo, ja govorim istinu. Ali mi se ne bavimo izmišljenim likovima i izmišljenim pričama. Žao mi je, ne možemo da vam pomognemo. Verujte mi, stvarno je. Žao mi je, ne možemo da vam pomognemo. Ništa. Jao, mati, šta ćemo sad? Policija nam ne veruje. Mašo, veruješ li ti u superheroje? Mate, kakvi tvoj superheroj? Ja ne verujem. Mašo, pa hajde da pokušamo. Ništa ne gubimo. Možemo da ukucamo na Google. Idem po laptop. Mašo, evo oglasa. Ima i broj. Sad ću da pozovem. Superheroj, izvolite. Halo, dobar dan. Molim vas, imamo problem. Žena klovan nam je ukrala sve dinosauruse iz rama. Da li možete da nam pomognete da dođete? Nadamo da možemo. Čekamo vas ovde. Štizemo. Imamo zadatak. Uvek sve. Superheroj, krećemo! Did
sređivati naš dan. Pogledajte kako to izgleda. Vreme za hranu. Pepi će određivati šta ćemo jesti, Uroš i ja, a meni će određivati šta će jesti Matej i Filipa. Možemo da počnemo. Prva idem ja. Ovdje imamo tri tanjira. U prvom tanjiru se nalazi jafa i tri krema nanice. U drugom tanjiru se nalazi šargarepa i tikvica. I u trećem tanjiru se nalazi kajmak. Ja bi najviše voljela da mi tepi izabere ovaj. Znači ovo, jafu i tri kremanice. Sada ćemo videti da li će imati sreće. Petni, dođi! Ako jedeš tunu,
Ivan, podigni. Može ti, Ivan. Što se smeješ, bre? Ja ne verujem. Dinosaurice, vrati mi moje dinosaurice!